Pozdrav svima, dobrodošli na moj YouTube kanal. U današnjem videu ću vam pokazati proizvode koje sam skoro kupila, koje sam testirala i neko svoje mišljenje ću vam reći o svemu tome. Ovako, prvo ću da krenem sa ovim proizvodom. Ovo je Essence Glow Touch Primer. Primer je odličan za masnu kožu. Nekako je, bukvalno je kao teksture kao labelo, nekako je i svilenkasto je, nježno, ali isušuje kožu, tako da ko koristi neke preparate koji dodatno isušuju kožu, ovaj preparat će mu takođe dodatno isušiti. Sljedeća stvar je ovaj Essence All About Matte Fixing Compact Puder, koji je ovakve boje. On je ista situacija kao sa Aurinim, onim praškastim belim puderom, tako da, znači, on je idealan za matiranje, za te zonu, ne koristim ga na celom licu, probala sam, ne sviđa mi se kako mi izgleda lice. Sada trenutno ga imam, ali samo na tu zonu koja je meni osetljiva i koja je masna, tako da preporučujem ovaj proizvod, ali oprezno sa njim. Sljedeća stvar koju sam probala je ovo Aphroditino čičkovo ulje za kosu. Za sve devojke koje imaju kao ja problem sa opadanjem kose, čičkovo ulje je fenomenalno. Znači, ja kada se okupam i kada očešljam kosu, to je klub kod laka, znači ovako možeš da ga baciš. Od kako koristim ovo ulje, meni bukvalno ne opada kosa. Samim tim što sam rešila da je pustim i da je ne šišam, obično kada je malo štricnem, ona manje opada. Ona sada opada, tako da ovo je dobro. Znači, kaže Aphrodita Cosmetic Hair Professional. Tako da preporučujem i to. Sljedeće što bi preporučila za kosu je Garnierova nova linija. Ovo je maska Garnier Oil Repair. Ovo je za suvu kosu. Meni je fenomenalno i prelepo miriše. Mislim da je s avokadom. Znači, prelepa je. Kosa mi je od ove maske za kosu zaista mekša, lepša i nije suva, vidite. Juče sam je prala, znači... Sljedeća stvar, isto iz njihove linije, preporučila bi balzam za kosu, također za suvu kosu. Isto lepo miriše, lakše se raščešljate, nemam reči. Samim tim što ja koristim ovo, ja kada nanesem balzam, prvo operem, to je kad je nanesem, ja očešljam kosu, pa onda ispiram, pa nakon toga stavljam ovaj, kako se zove, masku. Također je jako dobra stvar, isto njihova, je SOS Keratin. Spray serum za oporavak kose. Serum za kosu u spreju, obogaćen, sad ja ne vidim bez naočara, babica. Obogaćen ekstratom ulja amle i tekućim biljnim keratinom. Kosa je ojačana, a jednogodišnja površinska oštećenja su obnovljena nakon nedelju dana korišćenja. Jeste, zaista. Stvarno, ovo je proizvod koji bi baš preporučila. I evo ovdje ima na ambalaži, piše da štiti kosu od toplote do 230 stepeni. S obzirom da ja
skoro svaki drugi dan peglam kosu. Inače, ja imam pravu kosu, ali volim da je dodatno stilizujem. Tako da, uopšte se nije oštetila, nigde nije izgorela od pegle. Ja peglam kosu na 220 stepeni svaki dan. Tako da, toplo preporučujem ovaj sprej. I dobra stvar je što se ova plastika reciklira, tako da, eto još nešto. Što se kose tiče, do skoro nisam ovo koristila, ovo je Nivein Fresh Milled. Ovo je sprej za kosu, tačnije šampon za suvo pranje kose, lepo miriše, jako dobro tretira kosu. To mi se jako sviđa što je kosa mekana. Znate, ima nekih šampona za suvo pranje kose koje kad ih poprskate kosa bude suva i jako isušuju kosu. Ovaj preparat ne isušuje kosu, tako da uvek ćemo se vratiti. Odakle krenuti? Još jedna stvar, danas baš najviše Afroditinu kozmetiku preporučujem. Ovo je Red Grapes šampon za tuširanje, to jest gel za tuširanje. Inače, ja sam jako alergična na određene kupke, pogotovo kada je neko voćno osveženje u pitanju. Moram reći da mi se jako sviđa kako miriše i da ne smeta moje koži, zato što imam osetljivu kožu, tako da je ovo super. Da vidimo šta kaže. Jedinstveni doživljaj tuširanja sa osvežavajućim mirisom grožđa, sa ekstratom grožđa, te ekstratima, zabolele me oči, prirodnih ulja, kokosa, suncokreta i palminih srčika, čuva vlagu u koži te pomaže pri sprečavanju njezinog sušenja. Da, to je odlično. Ja inače zimi imam suvu kosu, ja bože. Suvu kožu, nisam primetila da je sada trenutno suva, ali dobro, do duše mackam se sa svim i svačim. Još jedna stvar, ovo sam dobila na poklon, Balena, kako bih rekla, krema za telo. Lepo miriše. Ovo je isto za suvu kožu. Tako da... Ružina vodica i goji bobice. Neguje suvu kožu, pružujući joj hidratantnost 24 časa. Poboljšava elastičnost i gibkost kože. Još jedna stvar koju sam kupila ovog meseca, koju nisam isprobala sve do sada. Ovo je Nivejna micelarna voda, Rose Touch. Dobro skida šminku, blaga je prema licu, dobro je za osetljivu kožu. Pogotovo za suvu i nežnu kožu, tako da toplo preporučujem. I još dva proizvoda iz Afroditine kozmetike. Ovo je Clean, ne znam kako se vam kaže, gel. Ovo je gel za čišćenje lica, odgovara za sve tipove kože, uklanja šminku i ostale nečistoće, tako da im... 100% hijaluronske kiseline, intenzivno vlaži kože, štiti od isušivanja ujutru i uvečna nestivna, vlažna lica, dobra. Znači, jeste tako, ja koristim ovo stvarno i ujutru i uveče i pogotovo ako nešto
mi od šminke ostane na licu, uz ovaj gel sve se skine. Ja to koristim uz one četkice za čišćenje lica. I ovo je isto iz njihove kozmetike tonik. On je za suvu i osjetljivu kožu. Ja nemam suvu kožu, imam masnu, ali meni odgovara posle svih tih umivalica da sa tonikom malo pređem preko lica, čisto da mu da malo hidratacije. Samim tim, moja koža jeste masna, ali čisto mi izlaze bubuljice na bradi i nekad bude baš užasno. Tako da ovo pomaže. Od kako koristim tonik, meni su se zaista povukle sve te bubuljice, ali zato što on isušuje. Znam, oni kažu da je za suvu kožu, ali ja imam masnu kožu i on meni isuši. Ne samo on, svi ti proizvodi koje koristim mi dodatno isuše kožu. Mislim, ne isuše je to totalno, ali dovoljno da krenu te bubuljice da se povlače, jer nemaju kako da se razvine, nema te masnoće. Tako da ovo su svi proizvodi koje sam ja probala, koje koristim i koje bi vam zaista preporučila. Hvala vam što ste gledali moj video, hvala vam što me podržavate. Nadam se da ćemo se zaista još dugo družiti, da ćete mi još dugo biti podrška, da će vas biti više u većem broju, da ćete i vi meni nešto preporučiti. Ja ću zaista se potruditi da snimam što više videa i da vam pričam o proizvodima koje sam ja testirala i koje ja koristim i koji meni prijaju. Hvala vam još jednom na gledanju i vidimo se uskoro. Ćao!